ja sam Matija, sa mnom je Jovan. i sada snimamo malo Terrariju i snimamo zato što je sada Blood Moon. Blood Moon je, zombi se mnogo spavnuju, dosta ih ima, stvaraju se dosta, krvava voda, evo vidite koliko ih je. Jose, čuvaj kuću. Sad ću da vam pokažem kakva je voda. Voda je ono krvava, znate. Evo vidite. Ovdje treba da nam bude arena, ali Blood Moon jebe nas malo više. Jovana, čuvaš? Čuvam. Samo što nam ptice uletele. Ptice! O, vidi koliko zombija, brate. Odno je spao Fallen Star iz zombija. Aman. 4 lens. Jose, ili imaš neki lens? Imam lens. Koliko? 3. 3? Da. Hoću da bijem moju katulu. Ali nemoj sad posle. Čuvaj kuću. Ajde sa mnom, idemo se prošetamo, ajde. Ajde pravimo arenu dok je Blood Moon. Ajde, dođemo. Da svi vide kako pravimo, a? Evo to što sam, ne jebavaj ništa. Ajde. Koliko zombija? A ja sam slab. Jebaš zombije, dođemo. Mene plaši ova krvava reka, majke. Imaću košmare. What the fuck, ne stalo je? Jose, ili imaš drva? Ne. Majmune jedan. Da nacepam? Da, idi cepi drva. Gdje ću da nađem drva? Evo, lens. Brate, drva imaš svuda, jeba. Majmune. Stvarno si majmun. Da, nemam sekira. Imam ja. Ne, oh my god. Jao, upao sam mogu se gomilu zombiju. Ali... Mač ne jebao, imaš kako kripaca uzdu u areni, brat, ovdje si farmena. Sprati koliko ispada kad je Blood Moon. Kada je Blood Moon, ispada mnogo više lens od dimana, evo vidite, u svakom dimana ispada bar po jedan lens, odlično. Starbucks. It's expensive. Thank you. Još se nemoj tako da duvaš u mikrofon, molim te. Da izvinim. Da izvinim. Ne smemo sad da se deremo zato što je noć 3 ujutro. Jebi ga. Što je Blood Moon? Opet duvaš u mikrofon. Izvin. Opa. Ušte, daj mi sekiru. Dođi. Ajde. To, Massive Copper Axe.
Možeš. Meni zombi dropalo neko drvo. Annoying iron pickaxe. Vidi gdje se jedna pored druge jebate. Volim tu jebate, Starbucks. Ej, ovaj. Sam ja kriv što sam failio. Aha. I glavno se povuku. Ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video i izvinite što je ovako bilo malo sranje zato što je 3 ujutro pa nismo seli malo da se deremo, ono, znate. I evo i ovom se izvinjava i sve najjače.